mogu, bre, više ovo da nosim. Nemoj da se nerviraš, ljubavi, nemoj pa... Šta se nerviraš, bre, nosim ove panjeve ovde? Ovo samo radim da znaš isključivo zbog tebe, zato da bi ti bila srećna, ne zato što ja to volim. Da bih ja bila srećna? Pa ovo je zdravo, bre, za tvoj organizam da budeš u bašti, a ne da staješ za kompjutorom po ceo dan. Šta mi je, bre, zdravo, bre? Šta mi je zdravo? Da, utrljao bi se za tvojim kompjutorom. Ja bi se utrljao, jeli? Jeste. Drugarica moja, da ti ja kažem jednu stvar. Ovo je 21. vek. Dobro. Razumeš? Dobro. Život se vrti oko kompjutera, jel ti jasno? Super. Pritom sve što vidim u prirodi, to mogu da vidim i na kompu. I to u HD rezoluciji, da ovo drvo izgleda mnogo zelenije nego ovde. Da ga napomoljac, tamo mi bar izgleda lepo, razumeš? A ne ova krtola ovde koju kopam i sadim ove budalaštine ovde, bre. To mi je život. Pa te, majde, bre, mama! Vrati se odamo da vidiš šta ti je, bre, život. Evo ti ga, život, evo ti raste ti ispred nosa, ali ti ne vidiš. Ovo što krava jede, to je život. Ti si oslepeo od kompjutera i buljenja, ti si ozračen. A šta si ti, majke, ti, kakav je tvoj život? A šta ti radiš, Anđelka? Shopping, bašta, bašta, a šta je tvoj život? Kompjuter, češem jaja kompjuter, pomeri ovo kompjuter, ide na futbol kompjuter, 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 igrice, futbal, igrice, futbal, šta je to je život? Vidi, vi ste vre žene, vi ste nenormalne. Mi žene? Vi žene, vi žene. Evo, omiljen deo, dana, izvoli, šta smo to mi? Znaš šta ste vi? Niko na svetu pojma nema šta je smisao života, ali vi mislite da je upravo ono što vi živite taj smisao, razumeš? I da je bolji od našeg smisla. Samo moment, molim, samo moment. U redu, sačekat ću. Pa gde ćeš, bre? Andreja, vrati se ovamo. Voli me uvo!